What's up? Tom. Bog te. Ništa često imamo. Gor idemo opet, ista strategija. Igramo strategija zeko pije mlijeko. Našao sam 2 zlatne poluge. Sad smo jaki u pičku. Ajmo se mi nađe skampati i čekati, a? Tu je neka dvojica tamo tim imaju, pazi na se. Juriš! A ne, a oni se udaraju. You must die tonight. Daj, bitch! Vidio, nisam ga nijedno udario. Fuck you, FSD-a, to. Tamo je onaj prije. Oj, jebim. Tvoj divan. Misliš? Znam. A je dobra ova tekstura. Koji? A? Pita Boga neku HD, ne znam je lijep HD. To je ovo i trkaju po. Ja našao jednom. Juriš! Kom ti je svi? Nadam. Neće moći ove naći. Imaš mač. Imam sikeru. Daj, Bog te! A ja ću vaš spectator. Sve šuka se sada. Danca, ja mislim da ima, jel, zlatni dan. Kojega ja kurca ne mogu udarati. Ja sam ga jednom udario i onda je u mene. Trš. Ja mogu. Mani, pazi, leđa ide neki. Ide ovaj mr. Nek ide ovaj možda. To je krug. Ne mogu ga udari, sad ga banat odmah. Vidi ovo, čijaju se pod vodom. Natural spectatam tebe. Super. Daj. Daj, motherfucker, daj!
Kako laže li? Go natural, go! Pogledajte vi tu ljepotu Hcl servera. Evo ti ga vamo. Ma kaki Hunger Games, ovo je ljepota. Pogledajte vi to sunce. Ta drva koja se učitavaju. Pogledajte samo. Bu! Ban, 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 ban. Ban, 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 ban. Gori, gora. Gdje je sad ovaj natural loš? To bi bilo to. Aj pozdravite YouTube vas dvojice. Pozdrav.